Ako danas imamo zakon koji crkvama vraća imovinu, ja ne vidim nikakav razlog zašto ta imovina u naturi, gde god je to moguće, ne bi bila vraćena starim vlasnicima. Da ne bi ovo bila samo jedna priča koja podsjeća na neku predizbornu kampanju, Srpski pokret obnove sa onoliko snage koliko ima će pokušati da da predlog u Skupštini i u Vladi Srbije da se podhitno obustavi prodaja imovine. Nažalost, puno te imovine je prodato, ali još uvek ima ono što bi verovatno moglo da se nađe na nekoj od sledećih aukcija. I insistirat ćemo kod gospodina Ilića, ja sam već preko gospodina Draškovića pokušavam da zakažem sastanak u Ministarstvu finansija, da predstavnici naše stranke budu u radnoj grupi izrade zakona o restituciji. Ja ne mogu da govorim unapred kakav će taj zakon biti, ali ako imamo situaciju da će sutra da se jedan ovakav objekat proda, a taj objekat treba da bude deo restitucije, onda je vrlo lako pretpostaviti kakav bi zakon o restituciji mogao da usledi, bez obzira što se najavljuje da će biti do kraja godine.